Jo, i svåra pa. Možda i ne, ali... A, brutalno pa. Da će gaz da pustit suzu. Marko, šta vam je? Ajde, čitaj. Ajde, sedite, ljudi, šta vam je? Ono je stiglo pismo od velikog šefa. Koji vam je džavo? Šta glumite, budale? Za drugare doneli smo odluku da Tara bude diskvalifikovana zbog nedoličnog ponašanja. Ona će na osnovu ugovora koji je potpisala snositi kaznu od 50.000 eura. TV Pink će tužiti shodno tom ugovoru, veliki šef. Plati ljubu! Pa šta je?